Aleksandra Nikolić i Marko Janjušević Janjuš izrazili su želju da se venčaju u reality programu Zadruga, a veliki šef im je tu želju i ispunio. Prošle nedelje je upriličeno slavlje na imanju u Šimunovcima, a gledaoci kraj malih ekrana su uživali u dobroj muzici i pozitivnoj atmosferi. Međutim, Maja Marinković nije bila oduševljena ovom idejom, te je napravila niz ljubomornih scena. Obezbeđenje je sve vreme bilo u pripravnosti zbog njenih sukoba sa mladoženjom. Zadrugari su uživali u bogatoj trpezi, dok su ih zabavljali Marko Bulat i Jana Todorović. Događaji sa svadbe su se prepričavali danima, a mnogi klipovi koji su tada nastali su postali viralni. Vesna Đogani je pomno pratila venčanje Aleksandre i Janjuša. Na svom Instagram profilu podelila je i urnebesan snimak koji je montiran tako da se u pozadini čuje njena pesma Hej tugo moja, čiji tekst prati dešavanja u Beli kući. Na ovaj način Vesna je prozvala ovaj ljubavni trougao, a komentari ispod klipa samo su se nizali.